Juče u Beogradu otvorena jedna umetnička izložba koja se zove Art Must Go On. Šta to znači zapravo? Umetnost mora da nastavi dalje i život mora da nastavi dalje. Evo, kao što vidite, Art for All je galerija, Art Must Go On. Čisto da vas obavestim, do 14. juna traje. E sad, kako je to izgledalo i koliko se ljudi zapravo i kulturnog sveta okupilo na ovoj izložbi, nama će danas da ispriča akademski slikar Nebojša Pilipović-Pilo i kreativni direktor kompanije Miss You. Dobrodošao. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Ja sam ovde videla bezbroj, kako bih rekla, radova. U stvari, da, bezbroj, čini se da je bezbroj. To je 29 autora. Da. Inače, sama zamisao tog projekata je sociološki fenomen. To je stvari, autorsko delo. U toku COVID-a, je li tako? U toku COVID-a i to je vlasnica galerije Marija Milošević osmislila. I u martu mesecu je raspisan konkurs koji se javili umetnici iz regiona, iz Hrvatske, Crne Gore, Makedonije, naravno iz Beograda. I 150 autora se prijavilo, žirirano je i 29 je odabrano. Posle mesec dana je manifestovana izložba virtuelno na engleskom sajtu u Londonu, što je još uvek traje. Što još uvek traje, možete da pogledate. Dobro, ne mogu se da dođu u Beograd, naravno. Jer uslovi su bili, bilo je vanredno stanje i nije bilo moguće da izložba se održi. Da. Sinoć je otvorena uživo. Znači, znam da je bila zatvorena ulica Kralja Petra, da Beograd ne pamti da je tolika posećenost jedne galerije bila prosto, kažem, Beograd istorija ja sam ne pamte. Baš iznenađen. Sinoć je bila tolika gužva da bi se trebalo jedno pet galerija. Premašilo je vaše očekivanja. Jeste, jeste. Dobro, to su lepe vesti jer, kažemo, kultura mora da ide napred, život mora da se nastavi. To su posebni uslovi, mislim sve to osmisliti, jer sami smo bili u jednom posebnom stanju, mada inspiracije umetnika u takvom stanju, znači slikarstvo je usamljenički čin, da. Ali i opet psihološki ste blokirani. Da ne možete ni do prodavnice ako ste promašili vreme. Vidjet ćemo fotografije sada kako je, da prenesemo prosto delić atmosfere. A ti ćeš nam reći koliko ljudi ukupno bilo juče, znam da je bilo gužva. Autora ili autora i gostiju. Autora je bilo 29, gostiju je bilo jako puno, ne znam. To nisu uspeli da pobrojite. I sata u sat. Evo vidimo ovde kako je Kralja Petra ulica bila. To je već pri kraju. To je već pri kraju. Dobro, poslužilo vas je vreme, moramo da kažemo da je bilo... Bilo je fenomeno, koktel je bio napolju. Znači imali ste i program raca, nakon. Inače, ovo je Marija Milošević. Ona je bila kod nas u gostima i da najavi konkurs. To je njen autorski projekat, The Art Must Go On. A ovde vidimo i Vesnu Da Vinču, vidimo našeg akademika. Koja ciljna grupa je bila? Baš sada kada kažeš da je bilo prepuno, negde me i zanima da li preovlađuju mlađi, srednje generacije ili kako već? Pa, što se tiče autora, bilo je mlađih, a uglavnom bilo je srednje i malo starije generacije. Ljudi a posvećenosti? Koji su oformljeni već kao umetnici, kao što se vidi po našem. A što se tiče posetilaca? Izuzetno, kažem, puno. Baš iznenađujuće, valjda je narod gladan. Pa dobro, da je bio, da. Mislim, ovo su fotografije dok još nije bilo otvoreno. Evo ga, Mića Tabački. Sa nekim fancy naočarima. Dobro. Vidimo da su se lepo po izrazima lica, vidimo da su se lepo proveli. Pa kao da su gladni. Što se tiče kriterijuma odabira tih 29 autora koji su se predstavili, kako ste žirirali? Šta je bio taj neki kriterijum i šta je ono što je presudilo da baš tih 29 autora odabirate? Nisu bile ni tehnike, nije bila ni iskustvo, više vizuelnog aspekta je komunikacija. Znači ta inspiracija koja je odgovorila pozivu. Čak i ovo moj rad koji ne liči na moje cikluse, ali ima puno simbolizma, jer sama izložba COVID ili Art Must Go On govori o tome, tako da svako je dao svoju inspiraciju na svoj način kako je doživeo. Kod mene su recimo simboli stepenica. Stepenice koje imaju podest ili nowhere stairs. Stepenice nikuda. Popnete se, padnete. Popnete se, padnete. I tako što ima simbolike. Da, sad sam htjela pitati, ali baš to ima negde veze sa ovim periodom koji je... To mi je u stvari... Jedan napred, nazad, dva u stvari, kao u onoj pesmi. Tako je. Sličnu temu sam imao 99. kada je bilo bombardovanje Beograda. Onda sam dao Beograd kao jednu loptu i opet su bile te stepenice. Hoćeš da pođeš, ne možeš. Da. I tako dalje. Ali dobro, evo, nadam se da smo
Dobro, ali ako ništa drugo, da, prevazišli smo tu priču, ali ostala je umetnost kao svedočanstvo jednog vremena. Znači, uvek se iz nečeg što je loše izrodi nešto što je dobro. Te bih da kažem još nešto što nismo sad u vezi galerije Arthur Roll. Bila je još jedna humanitarna izložba, pre toga isto virtual, koja je bila aukcija slika i pomoć ovoj devojčici što je ostala bez roditelja, izgorela. U požaru, je li tako? U požaru. Da, da, da. Novom Beogradu, to je bila prva izložba i ovo je sada... Pa je skupljeno drugi. Nešto sredstava? Pa jeste, ne znam koja je suma, slikari su prvi dali svoje radove za pomoć u dobroj državi. To je stvarno jako lepo. Što se tiče generalno inspiracije, kada su tvoje dela u pitanju, da li negde daješ u... što verujem da i jeste potvrdno, ali da li daješ upravo iz sebe ono što te prati u tom datom periodu ili šta te najčešće inspiriše, kako se negde opredeliš za određeno delo? Pa da ovako, ciklus, nema već, malo je šire, moramo ono više da objasnimo. Da, i mislim, svi periodi nose određene cikluse. Recimo, moj jedan od najpoznatijih ciklusa zadnjih od 2002. su Fish, koje imaju cikluse Fish Red, Fish White, Fish Red i tako dalje, koje u stvari me malo povuklo i najviše govori o meni. Međutim, zavisi u kom periodu, ako je tematsko, ako je konkurs, ako je, ali kažem, ja više se fokusiram na neki moj znak, moj simbol. To na nešto što je lična inspiracija. U ovom periodu. Da, u ovom periodu definitivno to bio ali najpopularnije su te ribe, mada ima i simboli, ciklus 90-ih, 80-ih. Šta je bilo 90-ih aktualno kod tebe? Kings and Cranes, 92. kad sam živeo u Izraelu, kad sam predstavljao našu Jugoslaviju tada s našim ambasadorom. To je poznat je ciklus Kings and Cranes, ovdje iz ovu ludaci. To isto je jako poznat moj ciklus. Ništa, to ćeš vam pričati jednom prilikom, samo ćemo se posvetiti tvom radu, pošto reče da je šira priča, ali ajde da se vratimo na Srbija Fashion Day u Parizu. Šta se sa tim dešava? Kompanija Miss You je pokrenula jednu lepu inicijativu koju je podržalo, čitav diplomatski svet je podržao tu našu priču. Sad smo, malo bih rekla, izašli iz neke vrste blokade, ali još uvek ne možemo da se vratimo. Pa, Srbija Fashion Day in Paris je trebao da bude u julu. Mi smo trebali u aprilu, Vesna i ja, da idemo, međutim, vanredno stanje. Jul je pomeren za oktobar, Bože zdravlja da se ne pojavi drugi talas. Srbija Fashion Day treba da bude u oktobru. Dobro, ne znamo još uvek tačan datum, ali to je okvirno. Što se tiče Pariza, one će da odgovori. Ali za mi Srbije je vrlo bitna ova godina jer je jubilarna. 25 godina je postojanje kompanije, što nije malo. Što je četvrt veka. Četvrt veka, Vesna, svaka čast. Koliko si ti u toj priči? Ja, u kompaniji? Da. 12 godina. Umetnički dio. Pola od toga, dobro, ali to je vrlo ozbiljen. Vreme da idem. Ne, sad ćemo mi tebe da ustoličemo tu. Šta se dešava sa izborom za nacionalnu poticu? Pa evo sad upravo počinju polufinala. 15. jula je najavljena Vrnjačka Banja. Biće u okviru nekih manifestacija i na otvorenom. Dobro, i nekad nema Vrnjačkoj Banji, ide dosta manifestacija, festivala i tako da. Najavljen je dolazak i Julie Morley u septembru, vlasnice kompanije Miss World, koja bi trebala dođe sa ovom zvaničnom Miss Sveta. Opet kažem, vidjet ćemo. Zavisi od okolnosti. Računajmo da će to sve biti okej i da će u septembru već nešto se finalizira i da, Bože zdravlja, ćemo doći ovde do tog izbora. Dobro, da li znamo? A pripreme se planiraju u Grčkoj. Ima dobro ideju. Psihologiju, nacrtaj stepenice koje vode. Koje vode staviš nis. Nekuda. Zvini, jel nisi alergičan na pčela? Mislim da ti stoji na dukserici. Ne, otišla je. Otišla je. Otišla je. Pčele, dajte tu. Ako donosimo nešto, stavili smo kod Grčke i pripreme. Pripreme će biti dobro, u septembru, znači sve smatramo da je okej, bit će pripreme u Grčkoj. Opa, lepo. Prošle godine je bilo na Tasosu, čini mi se. Pa gledat ćemo, mislim da je potpisan ugovor na 10 godina. O, sjajno. I onda ima više lokacije, tri hotela. I on jako je vrlo inspirativan taj prostor za fotografisanje. Pa to ono, kad pričamo o pripremama, što je zapravo i najvažnije, da su urade editorijali, bukovi, tu ode čitav tim ljudi da podsjetimo. Bože zdravlje da dođete. Bože zdravlje, nema dva puta da kažeš. Ja ću organizovati. Osim termina, koncepcijski se ništa drugo nije menjalo, niste nešto u ovom periodu smišljali novo ili možda nećeš da nam otkriješ još uvek? Pa neka bude da ne otkrijem, ali znate u samom kom su stanju, samo stanje je diktiralo neke stvari. Važno smo živi i zdravi.
to je najvažnije. Pa će sve ostalo da bude kako treba. Očekujemo, znači, izbor za Miss negde opet u oktobru, finale. Pa ja se nadam, u oktobru. Da, pričamo sada okvirno, uvek je bilo početkom. Nema COVID-a, nema drugog talasa. Nema ničega, sve u najboljim okolnostima. Sve u najboljim okolnostima će biti, znači, tako. Dobro. Razmišljat ćemo pozitivno i oslikati sve to onako stepenicama koje vode. Stepenice nekuda, no ne nikuda. Tako je. Bilo puno hvala. Bilo je vrlo inspirativno, donosi nam dah neke nove energije umetnosti i na velika vrata si otvorio ovako priču o lepoti. Kao jedan od autora, a i savjetnik u galeriji. Ispred ćemo te naravno jednom sjajnom numeru. Hvala.